I pozdrav svima i dobrodošli u još jedan auto video gde se brinemo za našu auto budućnost. Današnja glavna tema je Apple auto, o tome smo pričali već neko vreme, ali neki planovi su izašli na video, tako da želim malo da pričamo o tome, a slobodno komentarišite dole. Također proći ćemo i koliko neki automobili mogu da prođu, nove vesti za neku Ladu, proizvodnja novih električnih automobila u zemlji koja je vrlo blizu nama, i interesantne podatke oko Tesli. Dakle, prvo da krenemo Apple Car. Sponzor današnjeg videa je Car Vertical. Ovaj website vam daje mogućnost da saznate kompletnu istoriju nekog automobila koristeći njegov VIN broj, odnosno broj šasije. Car Vertical sakuplja informacije iz baza podataka zvaničnih, ali i nezvaničnih servisa i trudi se da vam prikaže što više informacije o automobilu. Možete saznati kilometražu, da li je automobil havarisan, gde je kupovan i prodavan, istoriju servisa i garancije. Specijalan kod za popust imate u opisu videa. Na kraju treba napomenuti i manu koju ima ovaj website, a to je da čak i ukoliko ne nađe informacije o nekom automobilu, usluga će vam biti naplaćena. Tako da imajte i to na umu. Svi znaju da Apple nešto radi vezano za automobile. Još uvek se ne zna šta. Da li će to biti softver, da li će to biti pravi, kompletan automobil, šta će tu biti još uvek ne znamo. Znamo generalno da Apple voli da stvari radi na neki svoj način i da kažemo da takva kompanija već postoji. To je Tesla. Tesla uradila nešto drugačije, nešto novo i bukvalno uzela tu, da kažemo, tu foru od Apple-a da uradi nešto drugačije i da napravi realno dobar proizvod na kraju. Međutim, Apple želi, sad mora da uradi još nešto još drugačije, još naprednije. I novi izveštaj govori o projektu Titan, to je kao taj projekat Apple-a vezan za auto, da Apple želi da napravi automobil koji će sam sebe voziti u potpunosti. U smislu, bez kočnica, bez volana. Što je po meni apsolutno nepoželjno. Znači, šta sve može da krene po zlu, bolje da ne pričamo. Sad, fora je što to je trenutno svakako nemoguće. Ne postoje ti zakoni koji bi omogućavali takvo vozilo na ulici trenutno. Naravno, to se sve menja. Međutim, jako je teško da napravite vozilo gde vi kao vozač, u stvari niste vozač. Znači, vi uđete u taj auto, kažete da hoćete da ide i on suštinski ide sam. I to sve deluje okej i taj deo bi mi bio i okej, ali morate da ostavite volan, morate da ostavite sve. Avion ima autopilota, jel te, ali na kraju dana imate kontrole, znači nećete da pustite nekom sistemu koji može iz milion različitih razloga da izbaguje i tako dalje. Nenormalno je ne ostaviti kontrolu. Vi imate sada vozila svugde, koja su sve ne otključavaju se guranjem ključa, ali uvek postoji opcija da se fizički na neki način sa ključem otvore vrata. Dakle, uvek postoji neka manualna opcija. I kad gledate filmove, isto kad idu neki u svemir, uvek imate na kraju neki takeover manual control, kad je ona najveća akcija, kada se nešto neočekivano dešava. Tako da, bez bilo kakve kontrole ostaviti nekog u autu je jako zabrinjavajuće. Takođe, što se tiče samog sedenja u autu, po ovom izveštaju praktično prednja sedišta i zadnja sedišta i gledate se jedni prema drugima. Sad, ja ne volim da sedim, na primer, a da se vozim na tamo. Znači, želim da gledam gde idem. Međutim, ovde su kao tako postavljena sedišta da bukvalno kao neki, verovatno će biti stočić između vas i vi kulirate, auto vas vozi, veoma futuristički, ali znamo da to nikada nije savršeno. Tako da, ne znam, pišite vaše komentare za ovo. Kažem, ok, autonomna vožnja, super je sve to, ali mislim da uvek mora da postoji način kontrole vozila. I još jedno interesantno pitanje, ljudi često pitaju šta se desi kad vam električni auto napiše nulu na tabli. Pa desi se da može da prođe još, logično. Dakle, kao što na autu imate rezervu, tako i ovde imate.
i dobra lista, What Car je radio baš dobar detaljan test gdje su testirali razne automobile, to je bio BMW i4, pa Kia Niro, Volvo, Volkswagen, ID5, Kia EV6 itd. Tesla, Cupra i BMW iX3 i sada najmanje što je neko prešao kada je pisalo 0, znači vozite i piše vam da imate još 0, iX3 je prešao 8 i svi posle toga su prešli više od 16, znači Cupra je imala 16, a najviše je imao BMW i4, čak 30 km je imao nakon što je pisalo 0, tako da nema mesta panici. A nešto što možda na prvu delu je čudno, ali u stvari prilično logično, je da polovni Tesla automobili u Australiji dostižu veće cene od novih modela. Zašto? Pa zato što novi model ako želite da kupite, morat ćete da čekate. Pa sad, to čekanje, pazite sad, može da bude i do 9 meseci. Vi želite Teslu odmah, briga vas za par hiljada dolara preko, možda imate neki koji je prešao 5-6 km, to je dalje novo i umjesto da čekate još 9 meseci, vi ga kupite odmah. Tako da, nestašice dovode do malo nenormalnih ekonomskih situacija, tako da, u Australiji je to situacija trenutno, ali mislim, realno očekivano. Ja sam prošle godine dosta gledao Model 3 i bili su 30-35 hiljada otprilike u Švajcarskoj konkretno gde sam ja gledao, sada su svi preko 40, tako da sve cene su tu negde skočile. Sada imamo vesti za najjačeg proizvođača na svetu, a to je Lada. Pošto se sve ovo dešava u Rusiji i tako dalje, naravno da je problem veliki kako dopremiti delove i neki automobili su ostali bez stvarno osnovnih stvari, međutim uspeli su u Ladi da se konsoliduju koliko je to moguće. U jednom trenutku je bilo pitanje da li će uopšte moći da proizvode automobile jer nemaju delove. I uspeli su nekako da se snađu i sada je glavna vest da će model Granta da se opet nudi sa klimom. Dakle, klima se vraća u Ladu, odnosno u Grantu, tako da, a pazite sad fora što se tiče cene. Ovaj auto košta sa subvencijom, što je verovatno nema nekih posebnih uslova, 9.500 evra, dok je crossover verzija, to kao recimo Dacia Stepway što imate, 10.300 evra. Vi ne možete sada da kupite nov auto ispod 10.000 evra, kakav god bio, tako da ovo je realno i dalje dobra cena. Sada, komšije u Severnoj Makedoniji, to jest Makedoniji, dobijaju novi autić. Dakle, proizvodit će se električni automobil. Šteta što je to naši nisu mogli da završe ovako nešto kod nas, mada trebalo bi Fiat to da radi. Radi se o kompaniji e-Go i ovaj auto izgleda onako ok, izgleda kao neki Fiat 500, je to malo drugačiji, malo ima negde oštrije sportske linije, tako da interijer je sasvim ok, jeftinija je naravno varijanta vozila, ali to je ok za naša tržišta, jel te? Tako da bit će vrlo interesantno koliki će cene ovog vozila biti, pogotovo ako gledamo još situaciju da smo kao Open Balkan i sve što su ovi izmislili, tako da ne bi trebalo da kod nas budu neke sad posebne carine na tako nešto, tako da će biti vrlo zanimljivo što se tiče cene. Možda će ovo biti jedan od najjeftinijih automobila kod nas, u razvojnoj zoni u Tetovu će se proizvoditi i eto vidjet ćemo šta će biti. Zašto? Zato što je tu velika konkurencija, naravno, bit će Dacia, opet Spring je veći auto, da kažemo, više porodičan u odnosu na ovo i ovo je baš onako jedan gradski autić koji bi trebalo da ne bude previše skup, tako da eto, radi se. Pazite sad ovo, Amerikanci osim u 3 države ne žele prelazak na struju. Sad, vi kad gledate vesti ili bilo šta, veoma bi verovatno delovalo kao da svi hoće da voze na struju, kao da je to budućnost, pogotovo kada govorimo o Americi. Međutim, logično, puno ruralnih delova ima u Americi, tamo do skoro dosta jeftino bilo gorivo, svi su vozili one pick-up truckove i tako dalje, džipove, veliki su automobili tamo generalno
I ljudi su navikli na to i nema razloga da puno baš menjaju. Međutim, polako u određenim državama se stvarno menja situacija. Naprimjer, imate Kaliforniju gde je 39% svih novih vozila električno. Dakle, najveća prihvaćenost tamo. Opet, Kalifornija je, uvijek je toplo, uvijek je lepo vreme, nije baš svugde to isto i oni su kao najnapredniji, jel te, po tom pitanju. Drugo, Tesla odatle i tako dalje i tako dalje. Sledeći je, pazite, Florida sa 6,7%. Znači vidite kolika je to razlika. Posle toga ide Texas. Tako da dosta veća količina takvih automobila je, kao što možemo vidjeti, u toplim državama. Dakle, i Kalifornija, i Florida, i naravno Teksas, sve su to države gde je toplo vreme i tako dalje. Tako da i to ima neki uticaj, ali sveukupno tamo gde je, da kažemo, najrazvijenije stanovništvo u smislu i zarade i svega ostalog, obično tamo ide prvo. Možemo uzeti primjer ovde Norveške, koje je suprotno od toplo, veoma je hladno, a znate sami da hladnoća utiče negativno na bateriju. Međutim, Norvežani imaju dosta, ja mislim da su oni apsolutno lideri u svetu što se tiče električnih automobila. Tako da, kada dobijemo na kraju dana te električne automobile, struja će toliko porasti da ćemo se moliti da se vratimo na stare i da sipamo konačno gorivo. Tako da vidjet ćete već za nekih 5-10 godina vrlo brzo se razvija situacija. Tako da to je to, ostavite like i vidimo se naravno u sledećem klipu.